štampao sam malo ovu osnovnu šemu i dodao ovdje ovaj mogućnost za pojačavanje zvuka i smanjivanje preko napona, da vidimo da li će to da funkcioniše. Da mi bude malo preglednije, pošto neću da pravim pločicu, nego onu sa rupicama Pertinax ću koristim, samo sam napravio sebi na brzaka fizičku šemu otprilike kako bi to trebalo da izgleda. Dakle, par delića i to je to. E sad, to posle malo lemljenja ispadne ovako. Ovo je naravno za testiranje, čisto ovako ove žice i to nema veze, važno je da mi saznamo da li to radi ili ne. Original hladnjak, čip, nisam ni stavio termalno masto ispod, pošto je samo za testiranje. Imamo ovaj volume control, odnosno jačina zvuka, potenciometar, prikačen tačno gdje treba po šemi. Ovdje je malo gužva, ali nema kratkih spojeva, proverio sam sve, da sad ne dužim klip zbog toga. Dakle, obično lemljenje i malo koncentracije i eto, to je to. E sad, ovdje da napomenem samo da ove ovako žičice i ovo jedna preko druge, preko ovamo, namo, pogotovo kod audio pojačala, to nikako ne ide, to moram da naglasim. Ja može da pokupi smetnje, da se čuje loše zvuk, da ima nekvalitetno ili zuji ili krči ili nešto, nije ni važno. Međutim, pošto ovdje ovo zapravo nije pojačalo, nego je sve celo pojačalo u ovom čipu. Tako da ove samo eksterne komponente nemaju to uopšte toliko uticaj na kvalitet zvuka, jer nisu osjetljive komponente, sve su ovdje u čipu. Da su to oni starinski tranzistori pa milion delova, to bi stvarno moralo se pazi, ali ovako ne. Evo ga ovaj regulator napona za 5 V koji sam ubacio. I imamo, pazite sad ovdje, imam jedan grecov spoj. Osigurač sam dodao, filter kondenzator. A sve zašto? Zato što imam jedan trafo koji hoću da dovedem tu sa napajanje, koje je naravno naizmenično. Od nekih 20 V čini mi se, i sad njega treba prvo da ispravimo, pa tek onda da uđemo u napajanje, pa tek onda da uđemo u pojačalo. Dakle, ovo su eksterni drugi delovi koji ne postoje nam na šemi, ali nadam se da je prilično jasno. I još jedna stavka, samo zašto je ovako baš urađeno na ovaj način, zato što imam jednu simpatičnu kutiju na koju naravno planiram da ubacim ove delove za zvučnik, ulaz, izlaze i tako dalje, diodica, neka je prekidač. I to sve može u stvari da bude ovdje, jer je ovo kutija od jednog turskog pojačivača za TV antenu. Otprilike bi to, vidjet ćemo to na kraju ako sve radi, da napravimo. Da će biti ovo belo ili će biti crno ili žuto-zeleno, vidjet ćemo kako šta. Ali mi se uklapa ovako ovdje zgodno za ovaj hladnjak. Super da bude polu napolju. Tu možemo da nalemimo i diodicu i sve. Ovo ovdje je ušlo super i odlično izgleda. Meni se bar sviđa. Kad se zatvori, to planiram da bude jedan uređaj za sebe, odnosno za surround speakere, i da ga koristimo po potrebi. Ovo sad treba testirati, još nisam ga palio. Sad ćemo i to zajedno da uradimo. I kako je najbolji način da se testira pojačalo, da li smo zeznuli nešto ili nismo, jer može da se desi da dođe 20 V recimo slučajno na na izlaz i da eksplodiraju zvučnici koje smo pravili, koji smo se mučili, ili ne daj Bože još neki skuplji. Najbolja varijanta je da imamo zvučnik koji možemo da eksplodiramo ako nam treba. Dakle, test zvučnik, bilo koji, nije važno. Ali pošto ipak mi nismo od juče, ne bavimo se baš od juče s elektronikom, imamo pravu foru, a to je dva otpornika od, evo ovo je recimo 5 ohma,
Znači između 4 i 8 oma koji će da glume opterećenje za pojačalo umjesto zvučnika. Dakle 5 oma, to je tu negdje između 4 i 8, ajde da kažemo. Naravno neće imati iste karakteristike kao i zvučnika, ali za opterećenje je sasvim dovoljno i respektabilno, možemo i da merimo nešto tu na tim otpornicima i to sa ovim mojim mini osciloskopom. I evo da ovako, i njega ćemo da postavimo u funkciju da nam objasni šta se dešava. Sad ću ja to sve lepo da prikačim, imam na moje napajanje, stavit ću jedno za početak 9 volti da vidimo kako će se ponašati, da li će da vuče neku struju koja ne bi trebalo. To sve možemo da vidimo na ovom napajanju, na displeju ovamo. Dakle, da ne okrećem kameru 100 puta, ovdje će da bude napon, reći ću koje. Po ovome ovdje možemo da vidimo koliko će da vuče struje. Izvor zvuka će da mi bude za sad stari mobilni telefon i jack, naravno stereo jack 3,5 mm. Evo kako ćemo ovo da organizujemo. Imam minus i plus od napajanja. Imam jack mobilni. Pustit ćemo neki radio, neki zvuk, nije važno. Bilo šta. Stavit ću na nekih oko 10-15-20% i to radi. Dakle, to nas sad ne zanima. Ne plašim se uopšte da li će možda da se zezne mobilni, jer ima ovaj blok kondenzator tu i da dođe neki napon jednosmerni, neće da prođe kroz kondenzatore, tako da nećemo da uništimo telefon. Pre nego što stavimo napajanje, uzet ću ovaj je levi desni kanal izlaz, ovo je minus, masa zajednički minus za sve, pa ćemo onda ovako da uzmemo i da vežemo to zajedničku masu za ova dva otpornika. Evo ga ovako. Dakle, isto kao da stavljamo zvučnike, sve je to se tako vezuje. Levi kanal, desni kanal. Dakle, sad smo i to priključili. I možemo sad polako da palimo ovaj mini osciloskop. Već sam ga podesio, sve tu linija spremna, čeka za korišćenje. Evo ga ovako, stavit ćemo zajednički minus osciloskopa na minus i na jedan od kanala izlaz. Za sad nema ništa naravno jer nemamo napon. Trenutno mi napajanje stoji na 13 V, isto minus od napajanja na zajednički minus dovodimo. I sad ovaj plus ću stavim preko ovog osigurača, zgodno mi je da uhvatim. Iako imam grecov spoj, ja dolazim sa jednosmernim naponom, nije važno. Sve će, taj napon će da prođe svakako do pojačala, samo nešto niži, odnosno 1,4 V niži tačno zbog one dve diode u grecovom spoju. Da ne zalazimo u te detalje, ove je na nekih pola će stavimo ovaj potencijometar za glasnoću i da pravo. Ništa se ne dešava. Čekaj da vidimo, ajde. Doveli smo napon od 13 V, piše tamo, i ajde samo da pojačamo ovaj. Možda mu je mnogo slab signal. Jeste. Jeste. Evo ga. Imamo signal ovdje, nadam se da se vidi kako skače linija. Dakle, imamo izlaz na jednom kanalu. Moram pazimo, ovo je inače sve minus, da nešto ne stavimo kratak spoj. Drugi kanal. Evo ga, i drugi kanal radi. E sad da vidimo i glasnoća da li će se pomeri. Okrećem potencijometar i ne, nema nikakvo dešavanje.
Dakle, nemamo uticaj na pojačavanje pojačala preko ovog potenciometra. I ok, tamo piše, video sam na onom novoj šemi, ne postoji pin 3 da iskorišćen za nešto, a na onoj pločici kao da postoji, pa eto, probali smo malo, nema veze. Uglavnom, za pojačavanje, ako baš želimo i smanjivanje, trebalo bi nam stereo, dakle dupli ovaj, i to logaritamski, ali dobro, može linearni, ali bolje logaritamski potenciometar, dakle dupli, i za on bi se vezivao jedan kraj za minus, drugi kraj za ulazni kontakt sa mobilnog ili nekog predpojačala, a središnji bi ulazio u pojačalo, tako da kad pomeramo ovako, onda smanjujemo i pojačavamo, odnosno ne pojačavamo, ali ajde smanjujemo manje ili više ulazni signal i tako utičemo na pojačanje glasnoće pojačala, ajde tako kažem. E sad imamo jedan ovako zvučnik, pa ćemo da vidimo da ga stavit ću ga samo paralelno, da vidimo da li će da se čuje nekakav zvuk, odnosno čuće se sigurno, samo da li je u distorziji, odnosno da vidimo samo da li je izobličen ili nije. Ajde čujemo. Jedan kanal dobro se čuje. I drugi kanal dobro se čuje. Dakle, ovo što smo izlemili sve radi, vuče negde oko 70 miliampera trenutno. Evo, stavljam ga na 22 volta. Ne greje se puno ovaj hladnjak, mada je nema termalne paste, pa to moram da stavim. Evo, još smo ga pojačali. Evo, već vidimo kako on to baš snažno deluje. Peak to peak, 7-10 volti čak pročito. Znači, plus minus 5 volti izlaz. To i nije malo, nije ovo baš za igranje. Sad kad zvekne zvuk. Dakle, uspešno smo napravili pojačalo. Sad nam ostaje da pregledam još ove sitnice, da prevežem neke žičice i da napravimo kutiju, da to izobličimo, da to bude već gotov uređaj, i to je finalna faza. Sad kad znamo da sve radi, sad će ovo biti opuštencija. Ovo je finalni izgled pojačala. Prekidač, diodica, ulazni signal, izlaz za zvučnike, hladnjak original, koji doduše se greje poprilično, ali čini mi se ne previše. Nekoliko sati je radio bez prekida, na pojačano, na glasnoći prilično, i sve je radilo kako treba. Napajanje, samo trafo, je oko 20 V izlaznog napona, 25 V, sasvim dovoljno za ovo što nama treba. Tako da ovo je još jedan uspešan uređaj, napravljen, prepravljen, modifikovan, kako god. Vama hvala što ste gledali i vidimo se drugom prilikom. Pozdrav!